Mi smo danas želeli da obavestimo javnost o tome šta se dešava u Inđiji, jer po ko zna koji put Srpska napredna stranka po starom oprobanom receptu, otimanjem mandata, ucenama, pritiscima, pokušava da promeni izbornu volju građana i da dođe na vlast na način koji nije ni parlamentaran, nije ni izborni, nego je čisto siledžijski. Na konferenciji za štampu koju sam održao kao predsednik Pokrajinskog odbora Demokratske stranke za Vojvodinu u januaru mesecu u prostorijama Pokrajinskog odbora, a koja je bila posveđena istim ovakvim siledžijskim otimanjem vlasti u Irigu, Titelu i Beočinu, najavio sam da će Inđija biti, pored Žablja, sledeće mesto gde će Srpska napredna stranka pokušati da otme vlast. To se i dešava. I Inđija je postala simbol jedne razvijene opštine u Srbiji. Na sve te rezultate koje je postigla Demokratska stranka sa svojim koalicijskim partnerima, danas, pokušavajući da ih preuzmu, nasrću pripadnici Srpske napredne stranke, pokušavajući da na nelegalan način preuzmu vlast. Više puta smo obaveštavali javnost da je prilikom ovakvog preuzimanja vlasti u Irigu, u Titelu i u Beočinu bilo razbijenih glava, bilo pretnji putem SMS poruka, bilo izuzetno opasnih pretnji odbornicima Demokratske stranke i danas se sve to dešava u Inđiji. Bih samo želeo da kažem da je premijer Aleksandar Vučić, koji je predsednik Srpske napredne stranke, neposredno obavešten o tome šta se dešava u Inđiji i očekujemo njegovu reakciju. A dešava se to da jedan inđijski pekar, zvani Charlie, u ime Srpske napredne stranke pokušava da prekomponuje i da sruši vlast u Inđiji, koju čine 23 odbornika Demokratske stranke i Socijalističke partije Srbije. U toj koaliciji funkcioniše 18 odbornika Demokratske stranke i 5 odbornika Socijalističke partije Srbije. Taj čovek se zove Dragoljub Trifunović Čarli. U Inđiji je apsolutno poznat svima po tome što pre svega ne plaća svoje račune za gas. Dakle, više od milion dinara je taj isti čovek za svoje lokale dužan našem javnom preduzeću Ingas i za to je tužen nadležnim organima. Na koji način taj pekar to radi u Inđiji? Na taj način što zajedno sa određenim direktorima republičkih javnih preduzeća obilazi naše odbornike više meseci unazad, uz pritiske tipa da će ljudi koji rade u tim preduzećima ostati bez posla, a određen broj naših odbornika radi u republičkim javnim preduzećima, određen broj njihovih članova porodica radi u tim javnim preduzećima. Dakle, preti se ljudima otkazima, preti se ljudima prebacivanjem na neka druga radna mesta. Taj pritisak na te odbornike traje već nekoliko meseci unazad, to nije ništa novo, nije od juče, ali sve do sada, do pre nekoliko dana, ti ljudi su uspevali da izdrže te pritiske i da odbiju te pritiske. Ja moram da kažem da to može da se nazove jednom vrstom izolacije. Odbornik se zove Bojan Tatić iz Maradika. Izabran je dva puta kao odbornik na listi Gorana Ješića, to je Demokratske stranke u Inđiji. Mi ne možemo da kažemo da su oni oteti, kako se to kaže pod znacima navoda, ali evo vi mi odgovorite kako može da se nazove jedna takva vrsta izolacije kada njegove komšije ne mogu da dođu do njega, kada ne mogu da dođu njegovi prijatelji do njega, kada dva čoveka sede u njegovoj kući. Ja ne znam kako se to naziva. Ja sam bio ispred kuće tog čoveka, ja sam ga video, otvorio sam prozor od auta, rekao mi je ovim rečima i pokazao rukom, nemoj da mi prilaziš, idi, idi, idi. Preko njegovih najbližih rođaka smo uspeli samo da saznamo da ne možemo da priđemo njima zato što sede ta dva čoveka unutra i ta dva čoveka su viđena i zato tražim i od nadležnih organa da utvrde ko su lica koja sede
u njihovim kućama. A ne sedi se samo u njegovoj kući, ispred kuće jedne druge odbornice, sede nepoznata lica u autu i o svemu obaveštavaju ne znam koga, ali to ne znam ko su ti ljudi, obaveštavaju o njihovom kretanju i sede ispred kuće konstantno ih kontrolišu.